Udruženje žena Vidovdan iz Srepa je organizovalo je 26. augusta na tamošnjem trgu, a u okviru velikogospodinskih dana razgovor uz šoljicu kafice i kuvanje riblje čorbe. O dešavanju za naš program govori Jovanka Jovanov, predsjednica Udruženja žena Vidovdan iz Srepa. Danas se održava jedna lepa manifestacija, šoljica kafe zove na razgovor. Danas smo se okupili i svako od naših meštana sa strane može doći da popije kafu, a oko 18:00 bit će riblja čorba. To su organizovale članice našeg udruženja i evo danas smo se okupili, predivan je dan, kao što vidite, održava se i rukometni turnir, tako da smo svi tu na okupu i ima nas. A ovo je počelo pre 3 godine. I eto, svake godine, sad je, pošto je manifestacija tek počela, do 18:00, nadam se da žene će se okupiti i doći. Na svaka članica je pozvala svoju prijateljicu, komšinicu, rođaku, tako da ćemo biti tu na okupu, a inače sve se znamo, družimo se, sarađujemo sa mnogima, tako da će danas doći mnoge žene, naše prijateljice. Pored šoljice kafice mogla se probati i riblja čorba. Da, da, evo, ovamo pogledat ćete, snimit ćete, kuva se riblja čorba i oko 18:00 bit će gotovo i večera. Tako da kogod je došao, dobro došao i bit će večera u 18:00. Tako svake godine i evo i sada. A šta su po predsjednici Jovanov prednosti, a šta nedostaci druženja u moderna vremena u odnosu na prethodne decenije? Pa da vam kažem, recimo, lepo je taj internet, to je sve, ali konkretno od danas u našem slučaju, pošto su gospodinski dani, juče bio Gara Visokak, prekjuče su bili dani crepajačkog folklora, crepajačko kolo, imali smo dosta gostiju iz inostranstva, iz Rumunije, iz Hrvatske, iz Subotice, tako da vam kažem, svakog dana je dešavanje. Kod nas je karakteristično uoči gospojine ranijih godina i sad naše žene su u velikom poslu. Tu se priprema, dolaze gosti, spremaju se kolači, naravno kuća se sprema, jel, kao i kod sviju. Tako da mi očekujemo malo u kasnim satima da će žene, jer u velikom poslu su. Čelnica udruženja žena Vidovdan je uvek spremna za šalu, tako da je za naš program recitovala o crepajačkim rezancima. Neka cveta, neka traje, veliki pozdrav iz Crepaje. Kad vam dođu gosti, a novaca nema, obratite se kod crepajačkih žena. Najlepše torte, kolače i čuvene crepajačke rezance, tanke, dugačke, žute pa krute, pravi udruženje žena Vidovdan iz Srepaje. Naše žene, nema čega da se stidu, najlepše su kad se veselidu. Neka cveta, neka traje, samo neke iz Srepaje. To je moja recitacija. Znate šta, danas svi pišu knjige, pesme, pa ja kažem, pa i ja ću, Bože, ali ja ne pišem, ja iz glave kao ovi harmonikaši bećarce. Tako da i ovu šolju sam ja mojoj posvetila Neveni. Pijem šolju iz Neškine šolje, pijem kafu iz Neškine šolje. Kome mrzi, meni sve još bolje.